Porodica, znači dogovorili smo se. Treba da kažemo srećna nova 2000 i koja beš druga godina. Znači to svako ima po reč, sve smo vežbali, nema neko da mi je zezno, nema da pogrešio, ima da mi bude grešna cela sledeća godina. Idemo odmah, ja prva krećem kao majka. Srećna! Nova 2000 i Hristos Voskrese. Joj, ona se opet odvalila, potišla na Uskrs. Mama, kaži 22. Četvrta. Deda, kaži godina. Godine, ne. Džaba, sine, ne vredi, izmontiraj mi to. Srećna! Nova 2000 i Hristos 22. Četvrta godina.